I pozitivni ljudi, evo nas novi video i danas, kao što možete vidjeti po naslovu ovog videa, danas sam otvorio svoju prodavnicu. Dakle, da vi obavezno ljudi, ako želite još ovoga, obavezno mi bacite like i pišite mi to dolu u komentarima, zato što u ovoj igrice nije kraj. Dakle, u ovoj epizodi ćemo samo nešto malo da radimo, dok u toj igrici može da se i kupuje nove police i razne kao stvari da se prodaju, kupuju, namirnice i tako dalje, možda se povećava, dakle, da se stvori, ne znate ni vi koliko, tako da obavezno, ako želite još ovoga, obavezno to bacite like, ja ću normalno snimati više delova. Šta znate, možda od ovog videa nastane neki serijal ili nastane više delova. A vi obavezno ljudi, pre nego što krenemo na ovaj video, obavezno bacite like, subscribe, kliknite to zvonce, a mi možemo preći na ovaj video. Evo nas trenutno u gradu i ovo ovde, kao što možete vidjeti, jeste moja za početak prodavnica. Ovde mi je kasa, tako da ovde ću moći da kupujem stvari i to, ali prvo želim da vidim malo ovaj grad. Ok, sad ne idemo nešto mnogo, da se ne zadržavam, ići ćemo odmah. Dakle, prvo, kako nam sada igrica pokazuje, uđit ćemo ovu kutiju i uzet ćemo, otvorit ćemo je i stavljat ćemo ove kao stvari tu na police. Čekajte samo da sad dođem, stavit ćemo, može, ne, čekaj, jao, ne, ne sad da ih vraćam, nego stavaj ih, čekaj, stavljaj ih, još, da, može, tu još jedan red lagano, i to je to. Sada ovu kutiju možemo da bacimo, dobro, nećemo baš ovde da je bacimo. Ok, stavljamo, ajde, otvorit ćemo i bacit ćemo je tu. Ok, i sad treba da otvorim, kao što vidite gore jeste 6 litru, tako da evo sada smo otvorili. I sada bi trebalo da mi već kreću da ulaze ovi ljudi. E sad sami ovdje kaže da treba, možda, da, ovdje ja sad mogu da napravim cene, koliko da stavim. Koliko je, čekaj, dakle, ovo marketička cena, stavit ćemo mi 7, mislim, stavit ćemo mi 6,98, ok, ovde već mogu da odmah naplaćujem, ok, to vam je, uzimamo cash, i koliko treba da vraćim, pa 0, ok, čekaj, šta, 20 treba da vratim, ne razumijem, ok, dobro, nisam dobro, idemo dalje. Ovde, dakle, da vidimo koliko to košta, ok, karticom, koliko je cena, 27,92, dakle, 27.9, ne to, ne, tačka 92. Ok, idemo dalje, ti opet kartica, dobro, to mi je najlakše, 13.96, i ti cash, koliko treba da vratim, 1, dakle, treba da vratim, ne, čekaj, treba da vratim 1.2, evo, ajde, već tamo, ti sad, hoćeš išto ti cash, treba da vratim 0.04, e sad kako ja to da dam, ne znam, možda ovako, aha, tako treba da vratim, ok. Možemo sad lagano da izađemo iz ove kase, zato što, ono, šta će mi da, ovdje mi sad nešto pokazuje, sad već, pa neću već da ga zatvorim. Ok, mogu da sad uđemo u ovaj kompjuter kako bismo nabavili još stvari. I sad, aha, ovdje treba sad uđemo da kažemo ovaj, ali mislim da neće da imamo dovoljno para, da, nećemo da imamo dovoljno para. Tako da ćemo nešto morati da izbacimo, pa izbacit ćemo ovo, neka budu dve, jer šta će nam više, i izbacit ćemo ovo, i ok, još uvijek nećemo da imamo dovoljno para. To ako izbacimo, još uvijek, to ako izbacimo, neću baš do sam, neka sve sad za jedan, pa pošto ću za toliko da imam i novca, nam se sada stiglo, mislim, ne znam koliko mu treba vremena da stigne. Ali da, to nije bitno, da, uskoro će nam trebati nove police isto da otučemo, tako da ćemo sve to morati da otučemo, da, za sada još nema, ok, evo ih ove kutije, ali ovo je tek prva, tako da ćemo ovo tu gore, da, krenemo, da, čekaj, šta sam ja sam je bacio dole, uzmi je, i ok, dakle, izgleda se jedna kutija, ok, hleb ovde gore stavljamo, nadam se da ću da imam dovoljno
Neba, neću da ih uzijem, nasreću, ok, nema više mesta. I, ne, to nećemo tu, ne, aj neka ga, tu nije bitno. Ne, uzet ćemo ga to da bude lepo pregledno, nego, ne, nego ćemo to tu tako tu da uzmemo. Ti sad izvini čovače, čekaj, sad neću da zatvaram, neka čekaju, pa šta da radim, ja moram šta da radim kad moram tu da stavljam, mislim, nisu oni u redu, ok, to bacamo, ok, idem da ih usužnjam, pa ću za čas samo da zatvorim kako bih mogao ovo dalje da stavim, zato što čim dođe nešto novo, oni odmah, ajde, čekaj, neću da izađem. Jedna smena na kasi kasnije. Sat i ok, već je 15 do 12, tako da ćemo ovo da zatvorimo. Ok, ovo je moje za danas. Dakle, ovo je moje za danas, ok, skipovat ćemo na ujutru, ma nećemo da skipujemo, neka nas ovako uveče, možda nam treba, ne znam, ok, stavit ćemo sada šta je ovo, ovo ćemo da sratimo, ok, ovo ćemo, ne treba da bacim, čekajte ljudi malo dok naučim komande, strpite se, ok, stavimo to sve, ovo su neke ove kao žitarice, ovo idemo napolje da izbacimo i morat ću da podesim cijene, zato što... evo, stavit ćemo da bude jutro, zato što tako lepše, ali ovo bacamo. Ok, uzijemo još jednu kutiju koja ima 12 kao ovih stvari. Morat ću da dokupim hleb, tako da, da, ovo, ne znam već šta sam naručio, ovo su, ja mislim, testenina. I ovo dole ćemo da stavimo neka, ne, čekaj, ne možemo tu. Place, pa ipak može, ok. Ok, ovo je sada kutija prazna, tako da idemo i nju da bacimo ovamo. A... ovo ima tu dole da stavimo, za sad nam je ova jedina polica puna, tako da to tu sve imamo, ovo su neke sokovi nešto, čekaj, ajde stavi ih, ne, ja mislim da je to to, da, aha, u kutu imaju 4 kao itema, možemo tu, ne možemo, ne znam, ovo ćemo za sad tu da bacimo, tako da, bat ćemo, tako da je ovo puno uopšte. Uzet ćemo, bacit ćemo kutiju, ne znam da li je puno, da li nije, bacit ćemo je, tako da nema veze. Idemo, dakle, ovo nam je za sada jedina polica, morat ću malo da kupim hleb, da popunim hleb, nećemo danas nešto mnogo da se širimo, jer ne želim sada za ovaj video da se širimo, uzet ćemo još jednu, može kupi, sad bi to trebalo da nam stigne veoma brzo, evo se gle. Stiglo je što je odlično, uzet ćemo tu i stavit ćemo hleb. Da, ja moram isto da podesim i cijene, ja sam to isto zaboravio. Da, nećemo imati više mesa, tako da ćemo ovo iza baciti iza ove, zatvorat ćemo, bacit ćemo iza u kasu, to se onako ništa ne vidi. Da, ja sam morao da podesim cijene, pre nego što opet otvorim. Dakle, to koliko je ovo, stavit ćemo da bude... čekaj, stavit ćemo da bude, neka bude 6 kod mene, šta da radim, evo, neka bude 5.67, evo, za ovo će, koliko je 5, neka može, ovo, ovdje je, stavit ćemo mi 4, uveć ćemo malo više, čak možda 5 ćemo da stavimo, uveć ćemo mi malo da budemo skuplji, evo 5, ok, i ovi sokovi, koliko je 5, mi ćemo da stavimo 7, zašto oko nas je sve mnogo skuplje. Ok, i sada napokon možemo da otvorimo još ovaj dan, pa i to je to za ovaj video. Vi obavezno ako želite još ovoga da unapredimo, zato što ovdje treba još da dolazi i da stavljamo police i tako to. I da sve da kada radimo, obavezno mi to pišite u komentarima, zato što mi još nismo završili, zato što na ovom kompjuteru možemo da kupujemo i police i ostale namirnice, tako da ja ću morati da radim ovdje na kasi, koliko trebati vratim 5.33, čekaj sad. Ok, tačno, sam je dao, sad ti čekaj, ne, zašto izlazim, ti hoćeš jedan sok, ne, zašto izlazim, ok, ajde, koliko traje 7.14, 7.14,
ti jedno, pa što jedno, samo koliko treba ti vratim, pa ništa ti ne treba vratim, ti si mi tačno dao, ajde ti gospodine, molim te brže to malo, šta sad, mnogo skupo, a? Je mnogo skupo, a? Mnogo skupo, pa ne mojem da mi dolaziš tu ako je mnogo skupo. Ajde vidimo koliko treba ti vratim, 26, ovo je sad, za sad najveće što smo ikad vratili, i 52, to, aj sad ti, ok, ona hoće 3 soka, 21.42, ajde idemo, ajde ti sa gospodine, gdje on sad saci, šta kaže, kaže da su mnogo kao skupe ove kao žitarice, i hoćemo da sve uradimo, ali u nekoj sljedećoj epizodi, tako da, evo, kaže da svi se žale da je nešto mnogo skupo, ne znam zbog čega, ne 50, ja ne, mogu neko to da vratim, pa ne treba 50, evo ga sve, čekaj, koliko treba 9, uf, malo sam više, 5, nema ništa vama da vidim, ne dajte bakšiš, nema vama da dam, ok, 18.48, ti gospodine 26.93, ok, ti 3.33, koliko ti treba vratim, 3.33, to je to, to ti treba da ti bude dovoljno, ok, 15, dakle sada je 7 tačno, sada sati kod nas, ok, da vidimo da li će ova baba nešto se požali, ok, ono se ništa ne žali, njoj je odlično, tako da, ok, ovo je dobro, ovo je odlično za penzionere, koliko treba, 3, tri ti dajemo, ajde ti gospodine, ove žitarice koliko treba, 6.98, ok, ajde ti gospodine, koliko te treba vratim, 25 i 88, 88, ok. I ajde imali još neko, ok, nema niko, tako da za današnji dan ćemo da zatvorimo, da vidimo šta smo uradili za ovaj današnji dan, pošto je ono već 10.40, ok, za današnji dan smo 178, ok, ništa nismo izgubili, to, 152 smo zaradili, ok, to je odlično, tako da, da, i drugi dan je gotov. I to je što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i to je to. Opet ponovno, ako želite još ovoga, pošto igrica, pošto nismo ni zakoračili u igricu, obavezno mi to dole pišite u komentarima i bacite like ako želite normalno još ovoga, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Vidimo se. Ćao.